A na sudu možda završi Dragan Ljubočićević, vlasnik Informera, jer je politikologa Bobana Stojanovića označio kao jednog od organizatora grupe koja je potom hapšena zbog pretnji predsedniku. Može li Ljubočićević slučajno da pogreši? I čemu služi greška ako je namerna? Đuro Svilar. Ovaj čovek ovde koji priča sa kravatom, fini, to vam je Boban Stojanović. Politikolog, tako se predstavlja, analitičar. Dakle, mislim da je bio i nekakav docent na Fakultetu političkih nauka. I sad on dolazi tamo, na taj skup gde se viče, gde se otvoreno sa govornice preti ubistvo predsedniku Vučiću i on je i dalje ugledni analitičar. Čekaj bre, kako? Pa šta, kakvi ste vi to političari? I onda na sve to još lažu da je ovo sve organizovao Vučić. Upita se vlasnik Informera koji je na protestu desničara ispred predsedništva Srbije umesto bivšeg poslanika Srpske radikalne stranke Dejana Mirovića ugledao politikologa Bobana Stojanovića. Da li je ovo slučajna ili namerna greška? Slučajno meni je pomešao sigurno. Čak i vizualni identitet cele priče i njegovog uvoda u priču meni čak govori da je televizija Pink bila pripremljena za taj deo razgovora da spremi video snimak na kome je profesor Dejan Mirović, koji ako ništa drugo je jedno 20 godina stariji od mene. Nije problem samo Dragan Ljubočićević koji je to izgovorio, nego i televizija Pink koja mu je pružila audio-vizualnu podršku za to i naravno voditeljka koja znala ili ne znala, morala je makar da se zamisli da li je to što Dragan Ljubočićević priča istina. On prosto koristi te neke previde da bi etiketirao ljude, da bi ih koristio za političke obračune, jer Dragan Ljubočićević odavno nije samo novinar, kako se predstavlja, i samo urednik jednog tiražnog tabloida, nego je politička batina u rukama vlasti, pre svega Aleksandra Vučića, i onda on koristi sve moguće metode, ako čitate Informer, to jako dobro znate, da oblati ljude koji su kritičari vlasti. Nakon izgovorenog, Vučićević se Stojanoviću izvinio na Twitteru. Međutim, Stojanovića smo pitali da li ovo razume kao crtanje mete i upozorenje da ućuti u kritici vlasti ili se pak radi o etiketiranju političkih neistomišljenika. To je jedna vrsta pripremljenog scenarija, namernog i pripremljenog i ciljanog da se ja vrlo verovatno diskreditujem kao nekakva vrsta sagovornika. I mislim da je to bio cilj da za tu publiku koja možda i u stvari vrlo verovatno i ne zna ko je Boban Stojanović, da ako negde nešto pročitaju da sam ja kritikovao vlast, da oni mogu to da povežu sa tim da je to ona osoba koja mirno stoji dok se preti ubistvom predsedniku Republike. Dragan Vučićević je prosto imao toliko tih nekih opasnih kampanja protiv ljudi iz medija, iz opozicije, nekih nezavisnih intelektualaca, mislećih ljudi, da prosto nikad ne verujete da je on to, da je to slučajno, nego verujete da je to deo nečega što mu je neko odozgo naložio, jer on uglavnom tako i priča i njegove izjave su često identične izjavama prvog čoveka ove države. I očigledno da tu postoji neki štab koji mu je rekao to je taj, a možda i nije, ali ti kaži da jeste. Stojanović zbog svega ovoga najavljuje tužbe protiv urednika i vlasnika Informera i televizije Pink. Đuro Svilar, Televizija Nova.